E, prije nego što nastavimo priču, mi imamo nekoga sa nama danas, pošto nismo imali juče. Na vezi. Pa na vezi nam je. Tako da, Mare, da li se čujemo, gdje se nalaziš? Oh. Nije joj hladno. To snega. Možda i jest. Pa vidi kako, vidi kako izgleda vrijeme. Nikako. Drage moje kolege. Drage moje kolege, počet ću ovo danas ovako. Dakle, nije hladno i sigurna sam da ste bar mrvicu ljubomorni što sam ja ovdje ovako na svežem vazduhu. Lepo je, došlo je, reći proleće jer postoji samo zima i leto, tako da je došlo leto. Dakle, nalazim se u Knez Mihajlovoj ulici, tačnije na Trgu Republike. Ima dosta ljudi, ljudi su onako prilično srećni, veseli i razdragani, jer nekako svi čekamo da napokon prođe ružno vreme i da uživamo u ovom lepom koje tek dolazi. Nadam se da će se mere malo smiriti, tako da ćemo moći onako da uživamo. Ali to nije jedini razlog zašto sam ja dakle danas ovdje. Tokom gostovanja baš u emisiji Špic, Viktor Savić je rekao jednu vrlo zanimljivu stvar. Kaže da je jedna devojčica prolazila baš ovdje, pored Trga Republike, i pogledala upravo na zgradu koju ćete sad imati prilike da vidite. Možete da vidite šta piše. Dakle, pozorište Boško Buha, i rekla je: mama, mama, ovo je mesto gdje žive vile. Mnogim ljudima je, dakle, upravo ova zgrada asocijacija na neke predivne stvari, deci pretežno na vile, vilenjake i predivne dečije predstave koje su se, dakle, ovdje i igrale. Na veliku žalost, ovo pozorište je počelo sa renoviranjem pre, ja mislim, 8 godina, ali čitava ta priča je obustavljena, te tako pozorište je trenutno potpuno prazno. Mislim da upravo možete da vidite ove prozore, to je nekada bio predivan bife, gde su ljudi zaista... Nažalost, Mare nam se prekinula, pričala nam jako lijepu priču. Kolega, eto, kad si bio odsutan, igrom slučaja nam se desilo, su nam gostovali već dvoje ili troje, ili čak i četvoro gostiju koji dosta imaju veze sa pozorištem Boško Buha. Ne, ja rekao troje ili četvoro gostiju s kojima ja nisam dobar. Ne, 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 ne. I ain't going there ever. Nego smo razgovarali o pozorištu, ja čak dok nisu naši gosti bili tu, nisam znala da Boško Buha nije renoviran na kraju krajeva, da je to sve bilo pokrenuto kad je... Bože, Boško Buha, znači vidi, taj prostor, tu se dešavalo svašta i tu smo proveli mnogo dana, ali ništa više me ne čudi. Da li si vidjela kako izgleda bioskop Voždovac? Nisam. Evo sad ću ti pokažem sliku. Znači vidi, ovo je tuga jedna, razumeš, ono... Tuga nad tugama, tako da Boško Buha ništa nije... Može, a? Zumić. Idi na kran. Na kran, evo ga kran. Gledaj, izvini, brate, što sam te izvozio sad. Brate, pogledaj o... Znači, gledaj na šta liči bioskop Voždovac. Pa vidi, stvarno, pa da, vidim tu zgradu svaki dan. Ovo, znaš, više Beograd kao Beograd, više ono uopšte ne postoji što se mene tiče. Tih znamenitosti i nekog duha i nekih ono osnovnih lokacija, razumeš svega. Tako da Marina se javlja. Marina nam se isključila, nije do nas do signala, tako da ako se uključi, uključit ćemo opet. Ali eto, bilo je do nas da pomenemo ovo. Tragedija. Apelovali smo više puta, ali eto, ništa se ne dešava. Ne, tragedija, ali ne, znaš šta će se desiti? Otvorit će neki ono latentni lokalčić, ono, razumeš? Ono, s nekim ono cenama špagete, ono 900 dinara i kao, ne znam, znaš. Svarno sve više i više primjećujem koliko je zgrada ovdje koje su propale, prostora i svega koje su uništeni, a i tekako mogu da imaju svoju funkciju. Pa recimo u mojoj glavi je bilo ovo sad za Biggs, umjetnici nemaju gdje da budu, a toliko je zgrada kroz grad napuštenih koji mogu da budu taj prostor za umjetnike, da se tu skupe i da neki minimalac se to plaća, da se to nekako izgradi. A vrati, vidi, znaš šta, što kaže jedan moj ortak koji je imao mnogo veze sa Bigzom, znaš. Ma vrate, kaže, ma i neka su uzeli ono, kaže, beži bre sve dismrvo u ono. Ne, vrate, vidi, znači, i nek sređuju grad, vrate, jer gotovo. Druže, ono, ja vozim, došao sam dole, vrate, kolima, skoro tamo Savska, šta je? Cebra bre, ono, nešto prestrojili, ne znam više ni kuda idem, brate, u svom gradu, razumeš? Znao sam svaki štek. Skrenem levo, odem u pizdu mat, ne mogu se vratim, brate, 5 km, pa to više nije moj grad. Razumeš? Posle dupla puna, Šabac moj grad, da idem. I, to je to. Evo nam je Marina, vratila nam se da vidimo da li možemo da je priključimo. Mare, da li se čujemo? Marina, jesi se prekinula, brate?
Marina. Mister malo bleji, a? Neće ona nas, brate. Ja ću. Nema, nije. Ajde. Mače. E, nemoj. Nemojte da je remite. E, Marina, je nas čuješ? Pa evo, zovemo je. Ja, kolege, čuje, kolega priča. Da li se čujemo? Čujemo se, čuješ i ti nas. E, žao mi je, dakle, zbog prekida, ali vratili smo se, tu smo gde jesmo, jer želimo zaista da ispričamo ovu priču. Naime, ovo pozorište je zaista mnogo bitno mnogim generacijama koje su ovde odrastale. Ono što je bitno da napomenem jeste da je ove godine, zapravo 13. oktobra, ovo pozorište treba da proslavi 8 decenija postojanja. A čitava priča pozorišta Boško Buha počela je, za to je zadužan zapravo Branislav Nušić, odnosno njegova ćerka, koja je zbog ljubavi zapravo prema tim daskama koje život znače, ovde zajedno sa svojim suprugom organizovala, odnosno napravila pozorište koje se zvalo Roda, i tako je čitava priča Boška Buhe i počela, da bi se nakon toga pozorište ovako nazvalo. I ono što je dosta važno jeste da je ovo prvi moment, dakle, u Beogradu gde su se igrale dečije predstave, bilo je čak i lutkarsko pozorište i tako dalje, ali i one ozbiljne predstave za odrasle, tako da ovo je jedno parče koje zaista želimo da sa čuvamo i za narednu generaciju dece koja će doći i imati prilike da uživaju u umetnosti. Tako da ovim prilikom apelujemo, dakle, da se nešto desi po ovom pitanju, odnosno da se pozorište Boško Buha ponovo uzme u akciju i da se zapravo renoviranje završi. E sad, takođe jedna stvar koju smo imali prilike da saznamo od glumaca koji su nam bili gosti, tačnije od Viktora Savića i Jacera Dojčića, jeste da oni trenutno svoje predstave igraju, koliko im, dakle, situacija dozvoljava, u Centru kulture Vuk, i baš večeras tamo će se odigrati predstava Pošteni provalnik, koji dalje ovde stoji, dakle, plakat. Večeras se to igra u 19 časova u Ustanovi kulture Vuk, tako da, šta da vam kažem, idite u pozorište, obiđite pozorište, jer je to potrebno, dakle, da bismo svi ostali normalni u ovim ovako malo težim vremenima. I još jedno bih iskoristila priliku, dakle, da apelujem, hajde, molim vas, da vratimo Buhu na noge i da naša deca, ali i svi odrasli ljubitelji pozorišta, mogu da uživaju ovde u svim prelepim stvarima koje su se ovde događale, i da dragi glumci kojima je ovo matično pozorište vratimo u njihovu zgradu. Deco, hoćemo pozorište da se vrati? Jel hoćete da idete ovde u pozorište? E, dođete slobodno ako hoćete, da kažemo to i televiziji. Jel možemo? E, slobodno dođite. Evo. Jel volite pozorište? Da biste voljeli ovde da gledate Vile, Pepeljugu, Malu sirenu? E, čuli ste, dakle, dragi moji decu, vi decu slobodno mahnite tamo u kameru da nam se vrati pozorište. I puno vam hvala što ste mi bile danas malo gosti u programu. Kolege, da li se čujemo, da li se slažete sa mnom? I veliki pozdrav za ove dve preslatke devojčice. Mare, evo, kolega, hoće kolega nešto da kaže. Ba nema, ti si najjača, brate, a vidi, bilo bi najjača od svega da niko nije ušao kada, znaš. Ali to je faktor iznenađenja. Vidiš, danas smo imali sreće. Sa nekim drugim stvarima nismo, ali najmlađi sagovornici su uvek najdivniji. Da. I uvijek si i ti spremna, Mare, tako da hvala ti na ovom pričanju. Sreći ti se to naše i treba da im vratimo pozorište. Treba, brate, da se vrati pozorište iz jednog prostog razloga što nam je kultura potrebna, a iz drugog što je sve više glumaca u našem gradu. Tako da treba nam u svakom kraju po jedno pozorište. Sve više. Ja sam bio glumac dođoš u Beogradu. Jel da? Da, ja sam studirao ovde od 2014. uspešno do 2016. onda neuspešno do 2017. i onda sam uradio transfer. Zar nije obrnuto, brate? Kad si neuspešan na studijima, znači da, brate, se provlačiš gratis, ono... Baš sam se tako, baš sam se provlačio i na kraju sam morao kroz autokomandu nazad Bubanj Potok do Paraćina sam se provukao. Vi ste svi iz Paraćina, to sam teo... Tako je, tamo mi je bio povratak. Uglavnom, ovde dok sam bio, glumio sam u Vukovom pozorištu jednu predstavu sa Singidunomom. U tom projektu sam učestvovao ispred Fakulteta za mediju i komunikacije. Inače, glumio sam u umetničkom performansu i moja uloga je bila glavna i bio sam najveći među najvećima, Isus Hrist lično. Čuvač. Sa ovolikom kosom
ispred mene razapet na krstu, a ispred mene je bilo... Hidžama, brate, kao. Hidžama iza, da, zato sam se ja postao kvijeniteljstvo, bez hidžame. Zapravo, bio sam razapet na krstu, ispred mene su plesale devojke iz Beogradskog igračkog centra. Wow. Vrlo zanimljiv performans. Da, izvuči zanimljivo, jako.